Kultura obedovanja. Slika prva i posljednja. Govori sve. Kako to kada si sretio ako budu brkli, budu brkli? Molim. Molim, budeš brkli. Nije brkli, musa. Ti tako kad odeš u restoran, budeš musa. Skoro tako sediš ovako, ovdje ti keča. Curi ti ulje. Naravno, da. Isto da. Nisam ja rekao. Ti tako kad odeš u restoran, budeš musa. Skoro tako sediš ovako, ovdje ti keča. Curi ti ulje. Naravno, da. Isto da. Nisam ja rekao.